Karikaturista Dušan Petričić, koji je u svojoj bogatoj karijeri nacrtao mnoge čuvene karikature nastojeći da ogoli svaku vlast, označio je u emisiji Bez ustručavanja medije kao vrlo važan segment svakog društva. Imamo tabloide i tabloidnu štampu koja je zaista katastrofalna. Ja sam evo čovjek u godinama i godinama se bavim ovim poslom i mogu da kažem da tako nešto, a radio sam sticajem okolnosti i 20 godina živeo u inostranstvu i na zapadu, gde takođe postoje tabloidne novine i oni su ih i izmislili. Ali nivo kulture i stepen neke kulture mora biti zadovoljen. Jednostavno postoji granica iza koje i preko koje ni oni ne idu. Mi smo jedno takvo društvo kakvo smo, po mnogo čemu i u mnogo čemu preterujemo, pre svega zahvaljujući ovakvoj činjenici, ovakvoj vlasti koju imamo, tako da nije čudo da imamo taj užas od štampanih tabloidnih medija kao što imamo i reality programe u elektronskim medijima. I to je, nažalost, bojim se, jedna velika naša nesreća. Uvijek je vlast jedne zemlje ta koja nastoji da upodobi sve medije, ističe Petričić. Moramo biti svesni proste činjenice da su mediji u jednom društvu izuzetno važna kategorija i da preko medija ide uticaj odozgo na vlast, od strane vlasti i od strane elita, ide znači uticaj na javnost i na publiku, bilo pozitivan, bilo negativan. U ovom slučaju, u velikoj meri, u velikim tiražima je to negativan. Nekolicina medija u kojima se može čuti mišljenje drugačije od onog koje zastupaju predstavnici vlasti nije dovoljna i nema takav uticaj da dopre do svih građana Srbije, zaključuje Petričić.